Starac Tadej Vitovnički, veliki srpski duhovnik 20. veka, bogomoljac i molitvenik našeg naroda pred Gospodom, koji se upokojio 2004. godine, ostavio je za sobom mnoga proročanstva o Srbima, Crnoj Gori, Kosovu i Metohiji, te drugim događajima koji će uskoro uslediti i čiji ćemo najverovatnije biti svedoci. O Kosovu i Metohiji. 8 godina pre jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova, otac Tadej je rekao: Albanci na Kosovu će proglasiti nezavisnost, ali to će biti protivpravno. Jednoga dana, posle velikih stradanja u koji će upasti Srbija i čitav srpski narod, zbog bogoodstupništva srpskih vlastodržaca, ali i jednog dela naroda, ipak će doći do ujedinjenja najvećeg dela Srba. Amerika i Zapad će Srbe ponovo goniti. Ipak, posle velikih srpskih stradanja, a ovo je govorio posle 1999. Iznenada Amerika i Zapad doživjeti će strahovit poraz, pa će se sva njihova vojska povući sa Kosova. Tada će Srbi za veoma kratko vreme osloboditi svoju duhovnu kolevku. O Crnoj Gori. Osim što je govorio da će se Crna Gora odcepiti, objašnjavao je i da će udar na srpski jezik biti silan, te da će bezbožna vlast udariti i na srpsku crkvu. Neki građani koji su imali direktan susret sa ocem kažu da im je rekao da će u Crnoj Gori u jednom trenutku početi i građanski rat, a na kraju rat sa Albancima. Jednom čoveku iz Nikšića, koji je stalno išao kod starca Tadeja, rekao mu je da ne kupuje stan u Nikšiću jer još nije pravo vreme i da Crna Gora uskoro postaje nezavisna, te da će za Srbe tamo biti veoma teško. Ipak, opet je rekao da će Srbi na kraju posle velikih stradanja pobediti, ali da će cena pobede biti veoma velika. Najveći udar biće na Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori i mitropoliju na Cetinju. Na kraju, kako je govorio starac Tadej, Crnu Goru će miriti ljudi iz Srbije i ona će na kraju ponovo ući u sastav jedinstvene srpske države. Čak je govorio i da će mošti Svetog Vasilija Ostroškog jedno vreme morati da budu prebačane iz Ostroga na sigurnije mesto. Toliko će biti teško. Također je govorio da će Mila Đukanovića ubiti sami Crnogorci koji su oko njega, te da se u građanskom ratu Crne Gore očekuje veliki broj žrtava. Koliko tačno, nije precizirao. Prema njegovim rečima, najopasniji i najžešći udarac ipak će na kraju doći od Albanaca, koji će napasti Crnu Goru. Stradanje će biti veliko, ali konačna pobjeda ipak će biti na strani Srba iz Crne Gore. Starac Tadej nije govorio vremenski potpuno precizno, ali dovoljno precizno jeste govorio. Naime, on je rekao da će se Crna Gora na referendumu odcepiti od Srbije i postati nezavisna, i to veoma uskoro, i bio je u pravu. On se upokojio 2004. godine, a Crna Gora se odcepljuje 2006. Amerika. Otac Tadej je govorio da će Amerika uskoro pući kao balon i da će tek posle kraha Amerike, Zapada i NATO-a Srbi biti većinsko stanovništvo na Kosovu, jer će se NATO povući sa njega. Što je tragično, rekao je da će se Srbi vratiti Bogu tek posle žestokog stradanja i da će Zapad ponovo i vojno ratovati protiv Srbije. Govorio je i da će Vojvodina da krene putem separatizma i da će u Vojvodini i Beogradu biti najdrže, a najsigurnije u centralnoj Srbiji. Što se tiče Srba u Republici Srpskoj, starac je rekao da će se i oni na kraju pridružiti Ujedinjenoj Srpskoj državi. O Rusima. Otac Tadej je mnogo voleo Ruse i govorio je da oni imaju veliki dar pokajanja, kakvog kod Srba retko ima. Govorio je i da se treba stalno moliti, biti smiren i dobar, voleti bližnje, biti poslušan roditeljima, čak i u mislima. Prvi duhovnik u manastiru bio mu je Rus koji se zvao Amvrosije u manastiru Miljkovo kraj Morave. Ulaganje i financije. Sveti starac je govorio da se ne kupuju kuće pored velikih reka, da treba ulagati u nekretnine
u kupovinu zemlje i objekata u Srbiji, pre svega u centralnoj. Pogotovo je govorio da se izbegava kupovina kuća u Vojvodini i Beogradu, a da ako već neko hoće da kupi kuću ili stan u Beogradu, to ne treba da bude u centru niti pored Save i Dunava, već malo ka periferiji i dalje od velikih reka. Drugi duhovnik, otac Gavrilo, je to objasnio ovako. Pola Beograda bit će poplavljeno, a pola će se urušiti samo od sebe jer je potkopan nekakvim podzemnim tunelima. A i druga će ga nevolja snaći. Ljudi neće smeti ni ulicom slobodno šetati. Kada su ga pitali zašto, oče? Ne znam, rekao je. Samo vidim kolone ljudi kako izlaze iz Beograda. Nemojte tamo ići i budućnost počinjati. Morat ćete bežati iz njega. Savjetovao je i svim gastarbajterima da ulažu u nekretnine u centralnoj Srbiji i da ne drže novac po bankama, jer će im to preko noći propasti kada na berzama dođe do haosa. Dragi moji, nadam se da ste uživali u ovom videu i nadam se da ćete izvući neke pouke. Da li ćete poslušati to što je otac rekao, to ostaje na vama. A da li je bio u pravu ili ne, to također prosudite sami. Prijatno vam i svako dobro od Gospoda.